normalnog. Ja, mi kad se nađemo uvijek imamo kaj za pričat, a kad nemamo, stanka. Normalofobija. Strah od normalnog. Jučer vidio sam pingvina. Kakva mala guzica. Normalofobija. Strah od normalnog. Ja te pitam ja na kuć, a? Normalofobija. Strah od normalnog. Pa ja tu niš ne kužim, svi su tak blesavi, samo uraju, psuju. Di su tu žene? Normalofobija. Strah od normalnog. Ja da ti posudim novce za sendvič. Pa di ti je jamac? Ma reko, zajebi! Normalofobija. Strah od normalnog. Tu se ne zna ko pije komplače. Ovo je nekakva špinačina. Normalofobija. Strah od normalnog. Normalofobija. Ulaz, poštenje prema starijima na prvo mjesto, tek onda ljubav i zajebancija. Dobar večer, dragi gosti. Bog je. Dođe cica. U Normalofobiji ste, krećemo sa najnovim nastupčicima, još smo samo jako malo s vama, nekih 13-ak epizoda, ali da ne dužimo, idemo! Da ti kriv cica. Kako ti bi sad tu si zasmijat? Ha, to ti ja? Možeš ga gađat od dupe i kad god ti paše, stvarno je delfin je luda, jebe se ko štuka. Mislim, štuke se jebe, i stari moj, ljudi nemaju ni pojma kak se tek delfinčići gađaju u svoje rupe, imaju na grbi onu rupu i fužiš tamo gore, mislim, kak ti veli kak je to dobro. Evo ti same odrežem, svaka čast. Ja čujete sad bolje ili malo prije? Ili malo prije? Šta je noće, totalno da sve čujem me. Dobri ste, svaka čast. Evo karte je rekao, kaj karte me jebeš sad tu Kenja unutra, molim vas, izaći ću za 4 sata, dok ovo ne, Ne, ja ću zvat policiju, svi ćete vi jeboti kuš. Pa rekao, ne vjerujem, tamo kuši ove meči, samo što nije. Ja rekao, sad ćemo pičku s vami. Dignem se kuši, kak se dignem jebati. Pogodim ovo s karovom oko kuši. Ispade u oko. Svijeće treba zasaditi. Aleluja. Pčele treba pustiti iz kosica. Aleluja.
ženske, brzo ono, hvatiš je za ruku, primaš, hodaš kraj nje, ideš s njom u kino, vodiš je tamo, vodiš je ovdje, ona ide s tobom, uz nju hodaš tamo, prolaziš u kino, dođeš i odmah si slobodan kraj nje, uvijek prolaziš, prvi si u krevetu. To ti je uvijek garantirano. Veli, znači, platili li to mački? Veli njemu mačka. Aha, sigurno ćeš ti mene pojesti. Ja to zbrišem kroz ove rešetke. Kaj sad? A ta budeš? Blesava si ko stanga. Gdje ti ćeš proći? Nemaš kuda? Stvarno nema. Kalelila mačka, ja glup si kao kurac. Šta to mi govoriš? The Smell of the On je jedan od jačih parfema koje ste proizveli unutar Hrvatske. Možete mi reći zašto taj proizvod nikad nije otišao dalje? Što nije otišao dalje? Zato što mu nije jak miris. Da mi jači miris otišao bi i dalje. To ja ne razumijem kako je to. Gledaj. Neću najavljivati ništa posebno. Opa! Bacio sam jučer čikar s prozor i zapalio sam šumu. Tu je bila i moja vikendica. Opa! Boga, dojde gledati svito. Bura, di si stari? Kaj se trzaš pa jaj, daj. Daj da ti ovo ispričam. Jučer ti ja u kvartu, ono, ispred zgrade tamo, sagnuo sam se tamo ispod nekog kauta i ližim ti auspuh. Ližim ono crno oko, sad sam se zamusao. Mislim, ne znam uopće koji mi je kurac došao to radi. I dolaziti neka treba, ono kao, joj, gospodine, kaj to radite, ono, ližite mi auspuh, ono, rekao da, ono, ližim ti ja, auspuh ti ližim i kaj sad, ono, mislim, u čemu je problematika, ma joj, pa, kao, ja bi krenula, rekao, kreni, jebote, kada te ja zadržam, kaj se, nema štrudle od oraha jebote, kaj se mudaje. Ma ne znam ja vas, kao, svi ste vi isti, hoćete mi ukrasti auto to kući, ja rekao, da, mislim, otkud ti sad to, i svi smo mi isti, ja rekao, ja sam tu dečko iz kvarta, ja sam onaj koji gađa u dupe kao mi, ono, Isus, kak ste i prosti, veli, onaj kuć, sad ću pozvat policiju, i rekao, da, ono, mislim, da se odmori, i ovo, tip, i evo ti već za par minuta, jebate, neki klempo, jebate, mi dođe, uopće ne znam otkud se prestvorio, i ovo je pre meni, oprostite, ono, ja je rekao, jaj, daj, šuti, jebote, tebi je odavno sve oprošteno, jebote, čiti uvukla tu uniformu fličeva, daj, odi tamo kružimo po onom grobu, koji ti. Ne, kao, kak se vi to ponašate, ja sam dobio dojavu da vi tu ližite auspuh, ja rekao, ja, ono, ližim auspuh, jebate, sigurno, koji ti je kurac, jebate, rekao, kaj si vod, jebate, hoćeš ti malo, rekao,
Kaj mogu jebati, kaj može. Cijeli je tvoj jebati, kaj ne bi zeo malo jebati. Znaš kak je dobar ono, jebati ono. I on je super, kao mogu i sad ode ispred jebati. Pa Norko rekao, i sad ja gledam njega, rekao, a ovoj ženici, i kaj sad ovo, njemu ćete dati badave, ono, kao da. Pa vi niste normalni, kao svi sad će dać muž, kao ja rekao, daj, nek dođe baš, jer ovo je izbjegoć u oku u čelo, pa dojevate, a baš mi se napenanljuje neko, da, baš mi se neko lupa u oko je. Vidiš, kurac. I evo ti jebati, nismo ni spomenuli, evo ti muža, pa čuće, kao, Isuse Bože, kaj vi to radite, ono, Auspuh ste nam povizali, ono, rekao kaj, i u čemu je sad ne kužim, jel, kaj sad tebe jebe, ono, imaš glupu ženu, ko kurac jebati, to ti jeba, već mi počuki tu smrdi jebati, mislim, brasira se sa nekakvim gluposti, kam ti sad trebaš ići, jel. Pa niko, ja sam mislio ono, pa rekao, kaj ti imaš uopće misli, kaj ti misliš, a kaj ti misliš, ono, daj šuti, jebati, pa znaš kad ti dobar auto jebati, koji ti kurac, daću ti kao da ga ližiš, ono, daj mi kao, ženu da ti izjebem, ono, ti daću ti auto da malo probaš, pa kaj ste vi ljudi, pa to je moj auto, ja rekao, nije tvoj auto, nego je naš auspuh, ono, mislim, kaj ti je jebati sad, pa čim mi tu kvartu jebati, to je moje tvoje, kaj kurac. Daj mi sam da mi ovo, da je jednostavno rakne, već mi je, pa kad mi ide na kurac treba a to bi sigurno bilo jebeno za zgađati i prvi. Može, pa niste normalni, kao mi ono, ja rekao, kaj nisam normalan jebati. Pa daj čovječe, znaš kaj ti dam, pa dam ti auspuh da pa, viš kako ti dobar, stvarno ja majke mi bude, ne znaš mi rakne. Pa kako stvarno tak dobar pa rekao majke mi. Aj baš idem probati. I sad on dođe s pandurom to liska, jebati liže, sve se ono pocrnili. I ja da ću trebicu, da se okrenem i vidim ovo već dolje nekih 500 metara štura jebati. Žibe sva u panici, Isuse Bože, kaj se. Rekao, jebati, da ti ne možeš danas pošteno zgađati trebu jebati, to ti ja, to ne znam. Kaj trebaš još napraviti da danas neka izjebiš od kurac? Viš mi ovo komentirati, pa ništa sve. Pa pogledajte ga, Australog strudeka kako izgleda. Pogledaj Australog, pitajte. Ajmo Australog strudeka. U svakoj sreći ima jedna i još je veća sreća. Australog strudek je kod nas, pozvat ćemo Australog strudeka, samo da nam veli nekak par riječi. Da nam veli koliko je dugo, koliko ste Australog strudek, dajte mi ste bili... Ne, znamo da ste bili zatvoreni godinama. Ali zanima nas samo koliko godina ste bili i zašto su vas svi mislili da ste vi Australopitek. 2 godine ste bili zatvoreni i vidim da ste puni energije. Nemojte mi reći, to je zbog... Imali ste ritma, 3 godine tamo ste plesali, samo plesali, ples i samo ples. Pardon, Australog strudek je to Australog. Australog strudek je dobro. Gospodine Australog strudek, mir, daj mi si mira. Kuglici, vidim sebe, ovisno. A širiš li ruke na nju? Širiš li ruke? Farbaš li bod?
Dobro. I ja farbam. Dobro. I evo jedna pjesmičica. Jedan dan sam hodao po gradu i pao sam u svetičku jamu. Sve tu ne bih ostao, jer tu tako je to. Kad staneš u drek, jebana sreća. A kad propadneš u drek, ti mater. Ako sve tu ne bih ostao, jer tu tako je to. Tu tako je to. Jedan dan sam hodao kvartom i pao sam u septičku jamu. Zakaj ne bi tu ostao, jer tu tako je toplo. Tu tako je slučaj, tu tako je slučaj. Zakaj ne bi tu ostali, jer tu tako je toplo. Čovjek nema kruha, nema para, čovjek se smrzava. Čovjek nema kruha, para, čovjek se smrzava. Jednog dana voda po patu i padne u septičku jamu. Jednog dana ja hodam po patu i padne u septičku jamu. Zakaj tu ne bi ostao, kad tu tako je to. Zakaj ne bi tu ostao, kad tu tako je to. Čovjek nema para, nema novaca ni stana. Čovjek se smrzava, čovjek se smrzava, čovjek... E, Boga. Dobro, Čovjek ja hodam po patu, ja hodam po patu. Odem u septičku jamu, tak smo na bile, me dobro podjelu ja vidim. Zašto ne bi ja ostao, jer tako je toplo. Tako je toplo. A to je, više se čovjek onda ne smrzava, idemo dalje na skeč, mislim. Totalna banana. Jo sam šta dedo? Pa tebe te ni pitao, tebe ti ni rekao. Voke. Razgovaramo ono s onom mobitelom i tak dogovaramo se ono kad ćemo se naći neko dan, ono čekam te tu pred zgradom. Veli ona, evo me ono, sad stižem odmah. I kako ona to veli, ono, ja čekam pred zgradom, ono, pogledam i neka baba, ono, bam, pred mene, ono, zvizne, valjda sa vrha zgrade, ono, i rasipa se, ne znam. I ono, pogledam, sise ogromne, dupe, ono, na mjestu, ruke baš i ne. Tako, evo mi sad, ono, jedino kaj znam, ne znam, jedno znam, ono, umjetno disanje. I uvalja me onak jezik, i onak umjetno disanje, jezik, i u tom trenu dolazi ova moja, i ono sva se zajapuri kao, majmune ja, đubre jedno, tu si me našao varat u susjedstvu, jesi ti normalan, i ono ovak, pogleda, Marija, rekao, koja Marija, pa Marija, moja kćer, tvoja kćer.
Mislim, ono, pa mislim, koliko ti onda imaš godina ako je tvoja kćer, ono, ne vjerujem, ja. Kaj me varaš cijeli život, ono, ne kužim, ja. Bila ona meni, pa ti mene varaš, ono, tu mene varaš, evo da sam mojom kćeri, ja. Rekao, kaj te varam, ono, sa tvojom kćeri, nisam ni znao da imaš kćer. Bila ona, pa tu je tvoja kćer. Kak moja kćer, ono, ja nemam kćer. Veli ona, sad je nemaš kad je mrtva. Mislim, sad kad pogledaš, ono, prije dok sam kao je imao, nisam znao za nju. A sad, kad je znam za nju, sad je nema ili je mrtva. Znači, ko da je nikad nisam ni imao. A uopće ni ne liči na mene. Veli ona, sad ne liči kad je ne bi sad ni Bog prepoznao. Mislim, tamo sam ti mislila reći za nju, i ona, valjda jadnica skužila pa se zato i bacila. Ja se mislim, rekao, kaj da sad, ono, kak da je utješim, ono, kaj da je velim, mislim, fakat je ono, je očena, ja rekao, dobro, ajde, ono, možemo napraviti još jedno, ono, ali nemoj mi ono skrivat 20 godina negdje, ono, pa mi onda fukaj. Ne je bilo čelom u jabuci. Da ne je bilo... Kaš ti? Zgriješio? Kaj grešiš? Pa di si pošli do cijela? Dobro. Rekao, znam vas. A ovi ne reagiraju. Nemoj čučiti. Ja ti se mogu sam diviti. Ti si moj idol. A nemoj dobro. Pa ja ti se sam divim. Divim ti se kako izgledaš. Ti si fakat moj idol. Ima... Kad se... I sa mnom ćeš krenut. Joj. Stari, ti si stvarno buđeno. Ne kužimo te kurca je. Ovo je stvarno idealno. Čuješ? Paranola. Da, to će se lepo. Tužio sam ovo kad da vidim ovak nesretnika. Nesretan si ovo, daj si pojedi neke, vidim da si gledam ovo. Tuga te obuzima. Mislim da bi se pomoć još vidim. Pa ne mogu, plaće mi se ono kad te osjeti me. Žito. Pazi šta radiš u životu, nemoj se zajebavati s stvarima je ono. Odmah mi je bolje. Još jedna emisija Riba, ribe grize rep. Evo, prostite ljudi, često nam te reklame smetaju i zasmetavaju, nego di smo stali? Znači, za vas vele da ste ko riba u vodi. Šta to znači? U ovom pogledu. To znači da ljudi lažu. A ne, ja sam baš čuo od pouzdanih, ja sam čak čuo od vaše žene da kada ste vi u krevetu, joj, mislim, znam da je to intimno, možda je malo preintimno, da baš u onom trenutku kada ga treba staviti u onu stvar, vi ga stavite u onu drugu. Šta to znači? Mislim, da se uvijek izbjegovite naći praviti. Idemo. Ide. Priča je iz šume. Zove se ti pusti šetat. Idemo.
je išao u lov na medvjede. I kak je išao tu revoltiran je, zaboravio je sa sobom je zaboravio uzeti puškičicu i otišao je u lov sa golim rukama. Ko zna šta je. I na medvjed. I hoda šuje se i da će upresti u medvjed da nema puške. A, šta ću sad? I kako se to preplaši, sad šuška. I medvjed se okrene. I ti na njega, luta i stane se ispred njega. I ovo veli, i oni konju, nemoj me pregaziti. Medvjed se želi, pa ti, šta ti, sam ja konj, ćete sad tu izgreb i progutat jelo koje. A evo, ti konj, pa šta ti misliš da ja ne znam ko si ti? Daj bježi, molim te, daj bježi, pa šta pričaš, ko da ti ne znam, ti trebunješ. Ti me da trebali, jebote. Ti kućeš ti bez puške, meni. Hajde, idi tamo, pričaj svoje priče, ti ćeš, ti meni, ne znam ko si ti si ja. Ti jako je, poslije ste sretno živjeli do kraja. Do kraja šume, onda ga je medvjed proguta. Ovo ti ne znaš ko je medvjed Puškić. Čujem se drugi, put. I došli smo do kraja, dragi fanovi, vidimo se sljedeći puta. Stay Boca and Ćošak. To. Pozdrav djevojkama. Kad staneš u drek, a kad propadneš u drek, ti mater, ko veli da nije srećan, ne znam. I sad se ne smijem oprat, kuži, stari moj, jer ako pereš, u narodnom onom prenošenju s koljena na koljeno, veli, Fred, ako pereš govno sa sebe, ko da si se okrenuo od sreće. I nema je više. Jedan dan sam hodao kvartom i pao sam u septičku jamu. Zakaj ne bi tu ostao, jer tu tako je toplo, tako je slučajno, tako je slučajno. Zakaj ne bi tu ostali, jer tu tako je toplo. Čovjek nema kruha, nema para, čovjek se smrzava. Čovjek nema kruha, para, čovjek se smrzava. Jednog dana hoda po kvartu i padne u septičku jamu. Jednog dana ja hodam po kvartu i padne u septičku jamu. Taki tu ne bi ostao,